Pravo na bezbedno i zdravo radno mesto je prepoznato kao osnovno ljudsko pravo. I uređenje i unapređenje sistema kojim se ostvaruju bezbedni i zdravi uslovi rada, takvi da u najvećoj mogućoj meri sprečavaju mogućnost nastanka povrede na radu i profesionalnih bolesti, kao što je ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja profesor Darija Kisić istakla, bili su i ostaće u narednom periodu jedan od prioriteta u radu ovog ministarstva. Veoma je važno da razumemo koliko veliku ulogu zapravo ima bezbednost i zdravlje na radu kada govorimo o uspešnosti poslovanja jedne kompanije. I investicije u ovoj oblasti u osnovi pre svega čine ulaganje u nabavku nove opreme za rad, takođe u praćenje zdravstvenog stanja zaposlenih, u zamenu opasnih hemijskih materija manje opasnim ili bezopasnim, naravno nabavku opreme i sredstava za ličnu zaštitu na radu, svakako i osposobljavanje zaposlenih. I ulaganje sredstava u unapređenje bezbednosti i zdravlja na radu je nešto što je konstantna potreba i poslodavaca i zaposlenih i društvene zajednice u celini. I samo razumevanjem ove oblasti kao ekonomskog, socijalnog i naravno tehničko-tehnološkog fenomena stiče se zapravo preduslov uspešne prevencije povreda na radu i profesionalnih bolesti. U prethodnoj godini zaista uradili smo mnogo toga. Podržali smo i organizovali veliki broj manifestacija, okruglih stolova, radionica, stručnih skupova, dakle svih onih koji su upravo u svom fokusu imali bezbednost i zdravlje na radu. Kako organizacije raznih udruženja, sindikalnih organizacija, privrednih komora, fakulteta, i u narednom periodu takođe ćemo nastaviti da podržavamo sve promotivne i edukativne aktivnosti u ovoj oblasti. Takođe doneli smo izmene i dopune za ukupno 6 podzakonskih propisa, pripremili smo nacrt zakona o bezbednosti i zdravlju na radu, čije je donošenje prema planu rada vlade za ovu godinu planirano za mesec decembar. A kada govorimo o nadzorima nad radom pravnih lica i preduzetnika koji poseduju licencu za obavljanje ovih poslova, broj nadzora je u 2021. godini udvostručen u odnosu na isti period od 2018. do 2020. godine.